there. Thank you.
poštovani maturantkinji i maturanti, uvaženi profesori, molim vas za malo pažnje, zauzmite vaše mesta da bismo mogli da krenemo u svečano proslavu vašeg maturskog bala. Hvala. Imam čast i zadovoljstvo da i ove godine u okviru maturskih svečanosti i maturskog bala pozdravim maturante dve škole koje nam dolaze iz Pančeva, te za početak pozdravljam maturante i profesore muzičke škole Jovan Bandur iz Pančeva. Dobro večer i dobrodošli. A takođe pozdravljam od srca i maturante i profesore gimnazije Uroš Predić iz Pančeva. Mnogo generacije prošlo ovde baš kroz ovu kristalnu dvoranu hotela Hajat. Mnogo vaših prethodnika, prethodnica dobro su se proveli, te se nadam da ćete i vi ove godine sa radošću napustiti ovaj objekat u ranim jutarnjim satima. Samo nekoliko informacija za vas pre nego što krenemo na kratke pozdravne govore i na sam maturski bal i matursku večeru. Dakle, organizator je Artival i Hotel Hyatt Regency. 175.000 maturanata je prošlo za ovu dvoranu za prethodnih 31 godinu. Da biste se osjećali kao kod kuće, ja ću vam reći neke tehničke informacije. Fotoslužba će snikati sve bitne momente tokom ove večeri. Snimatelj Slavomir Petrović snima ceo maturski bal, snimak vaše proslave biće postavljen na YouTube kanal. Na zadnjoj strani vaših pozivnica vam je QR kod koji vas direktno vodi na ovaj kanal. Pogledajte taj QR kod pa kasnije pokažite kome god već to želite. Bogat izbor specijaliteta koje su za vas pripremili vrhunski kuvari hotela Hyatt nalazi se u foajeu ovde ispred kristalne dvorane. Dakle, na izložbenom bifeu ili popularnije švedski sto, sadržaj ovog izložbenog bifea se dopunjuje, te ne morate žuriti ni brinuti da hrana neće biti dovoljno, ima je u izobilju, možete se služiti do 4 sata ujutru, te ne morate žuriti, bit će zaista dovoljno za sve. Dodatni izbor alkoholnih pića, koja nisu obuhvaćena aranžmanom, cene su umanjene za 25% u odnosu na cene drugih lokala u okviru hotela i cene piće se nalaze u kartama na vašim stolovima, tako da znate šta, koliko naručujete i koliko to košta. Konzumiranje duvana je dozvoljeno samo u dvorani. Molim vas da cigarete ne iznosite ispred ovde u foje. Jedan od dešavanja je karaoke festival koji će se dešavati oko 1.15. Takmičenje u laganom pevanju. Ovde se nalaze prijave kasnije, tokom večeri, ne morate odmah. Uzmite ove prijave, upišite vaše ime i prezime, školu iz koje dolazite, pesmu koju biste pevali i onda ovde u ovaj pehar Ligi šampiona ubacite vašu prijavu. To uradite kasnije, tokom večeri. Imaćemo i nagradnu igru Ples, da imamo lepe, bogate nagrade za vas. Sa vama će biti, dočekava se orkestar Ekstra sa vokalom Marijanom Kocić, koja će biti sa vama tokom jednog dela večeri. Nešto kasnije, trio Pasaž, iako ih je četvor, oni se vode kao trio, će vam stvarati jednu dobru atmosferu, DJ Marko. Johnny Light & Sound će biti zadužen za specijalne vizualne efekte, a sada je došao trenutak da na kraju vašeg zvaničnog dela školovanja i maturskog bala imamo kratke pozdravne govore, te bih zamolio za početak da se u ime muzičke škole Jovan Bandur obrati profesorka Jelena Cvetić. Draga moje deco,
sa ove strane i sa ove strane, dragi kolege. Izuzetno mi je čast i zadovoljstvo da smo došli do kraja i da smo ove večeri svi zajedno ovde. Naime, mi smo mala škola, ima nas 28 u ovoj poslednjoj generaciji, odnosno poslednjoj četvrtoj godini. Od toga 7 učenika su učenici gimnazije, pohađali su duplo 2 škole, tako da je izuzetno mi je drago da smo svi zajedno ovde da proslavimo ovo vaše poslednje veče koje ćete pamtiti. Vama od srca želim da budete srećni, da budete zdravi, da upišete svi željene fakultete, pa se vidimo. Uživajte svi. Zahvaljujem se profesorki, a u ime maturanata pomenute škole ja pozivam maturantkinju Elizabetu Jagicu da vam se obraci. Dobro večer, ja se nadam da me čujete. Smešno. Ono što svakako ja nisam nešto mnogo pripremala sad ovaj govor, zato što mislim da je mnogo važnije da iskoristimo svaki trenutak i da možda ne planiramo nešto previše unapred. Ali ono što je sigurno jeste da kada smo mi došli u našu školu, mislim da smo potpuno unili jednu drugačiju energiju, da se škola potpuno preokrenula na glavačke, kako bi to možda profesori rekli. Ali ono što je sigurno jeste da smo unili jednu potpuno novu energiju, nešto što možda do tada nije bilo viđeno, ali svako je svoju energiju prikazao na svoj način. I ono što je najvažnije jeste da nas je muzika u svemu tome povezivala. I to smo pokazali za ove 4 godine. Možda nismo u svakom trenutku bili složni, ali ono što nas je povezivalo jeste bila muzika. I to je ono što nas baš i predstavlja i ono što baš mi jesmo. I to je uopšte naš kvalitet i nešto što možda čime se nećemo nastaviti baviti, ali nešto što nam je ostavilo veliki trenutak u našem detinjstvu i ono što smo mi prosto shvatili kakvi jesmo i kakvi to nismo. To je to. Ja se nadam da ćemo svi mi nastaviti da se bavimo stvarima koje volimo i da upišemo željene fakultete i mislim da ovo baš jedan pravi trenutak kada smo sada svi zajedno da prosto iskoristimo ovaj trenutak, veselimo se i ko zna kada ćemo se ponovo videti. Ovo nije kraj, već je novi početak. Bravo, hvala. Zahvaljujem se maturantkinji. U ime gimnazije Uroš Predić iz Pančeva obratit će vam se profesorka Snežana Ciganović. Za razliku od prethodnih govornika pripremila tekst da ne bi otišla u širinu, pa da ne bi trajalo do sutra. Dakle, dobroveče maturanti gimnazije Uroš Predić. Dobroveče maturanti muzičke škole Jovan Bandur. Pozdravljam i direktore i sve svoje kolege koji su večeras prisutni. Dobrodošli na matursko veče. E pa, dragi moji maturanti, pilići moji, kad ste se upisivali u vaše škole, niste očekivali da će vaše školovanje izgledati ovako kako izgleda. Ali zato ostaćete zapamćeni u istoriji školstva kao generacija koja je veći deo škole provela kod kuće. Nismo vas puno sretali. Više smo se gledali preko ekrana. Ipak smo sve uspeli da savladamo. Trudili smo se da postignemo sve što možemo i to smo i učinili. Čestitam vam na tome. Mi, vaši profesori, ponosni smo na vaše uspehe, kako akademske, tako i sve druge. Ponosni smo na vaše dobre ocene, ponosni smo na vaše plasmane i uspehe na takmičenjima. Bilo ih je mnogo, dugo bi trajalo da ih sve pominjem. Znamo da nije svo vaše znanje došlo samo od nas, ali se nadamo i verujemo
da je ono što ste od nas naučili značajno i da će vam pomoći u vašem daljem školovanju i životu. Vas, Pilići, čekaju novi izazovi. Birajte pametno, odlučujte mudro, ali verujte i svom srcu. Trudite se da radite ono što volite, ali i da volite ono što radite. Na putu koji vas čeka, bit će prepreka. Neće uvek biti lako. Neće biti lako doći do vrha. Ali uspeh se ne ogleda u tome koliko brzo stignete do vrha, već koliko brzo ustanete kada vas nevolja obrne. Verujem u vas. I to sa osobnim razlogom. Nisu akademski uspesi, ništa. Čemu ćemo vas pamtiti? Pamtit ćemo i po tome kako ste pisali poeziju na engleskom, pamtit ćemo i kako ste organizovali poetske večeri, ali i kako vam nije bilo teško da zasučete rukave i okrećete učionicu, pripremite zakusku i počastite i svoje prijatelje i svoje profesore. Takođe ću pamtiti kako je poslednjeg dana škole jedan telefon bio celog dana upaljen kako bi bolesna devojka bila sa nama celog dana na proslavi. Ali ću zapamtiti i kako ste pozvali profesorku nemačkog na kafu u Frankfurt. I dozvolite mi još po koji savjet. Pozajmila sam reči od jednog Nobelovca, Rudyarda Kiplinga, u prevodu našeg Nobelovca, Ive Andrić. Ako možeš da sačuvaš razum kad ga svi oko tebe gube, e sada nađu. I mešalo se. I osuđuj. Ako možeš da sačuvaš veru u sebe i kad sumnjaju u tebe, ako možeš da sanjaš, a da tvoji snovi ne vladaju tobom. Ako možeš da misliš, a da tvoje misli ne budu same sebi cilj. Ako možeš da pogledaš u oči i pobedi i porazu. Ako možeš da se pomešaš sa gomilom, a sačuvaš svoju čast, ili opštiš sa kraljevima i ostaneš skroman, tada je ceo svet tvoj i sve što je u njemu. Ipak, ne zaboravite, najvažnije je slediti svoje snove, svoje zvezde. I kako kaže naš pančevac Mika Antić, iza reka, iza šuma, iza gora, iza mora, žbunja, trava, opet noća s tebe čeka, čudna neka zvezda plava. Čak i ako ne veruješ, probaj toga da se setiš. Kad zažmuriš i kad zaspiš, ti pokušaj da je čuješ, da odletiš, da je stigneš i uhvatiš i sačuvaš kad se vratiš. Ali pazi, ako nije sasvim plava, sasvim prava, mora lepše da se spava. Da se sanja do svitanja, mora dalje da se luta, 300 puta, 500 puta, mora druga da se nađe, treća, peta, mora u snu da se zađe na kraj sveta i još dalje, iza kraja, do beskraja. Mora biti takve zvezde. Što se čudiš? Pazi samo da je ne ispustiš dok se budiš. Jednog dana, jedne noći, ne znam kada, ali znam tačno, izgledat će nebo bez nje tako prazno, tako mračno. I sva sunca, sve lepote, i sve oči što se jave, nikad bez nje neće biti sasvim tvoje.
sasvim prave. Ja ti neću reći šta je ova zvezda čudna, sjajna. Kad je nađeš, sam ćeš znati. Sad je tajna. Sretno maturanti, uživajte! Zahvaljujem se profesorki. U ime maturanata gimnazije Uroš Predić iz Pančeva obratit će nam se maturanti Jelene Jarkovački i Mateja Grujičić. Dobro večer, dame i gospodo. Dobro večer, drugovi, drugarice, nema neko to da zapostavi. Evo, ako, kod nas je ostalo jedino ono što je ostao profesor, govora profesor Kiciganović. Prazni papiri, ko mogućnosti sa diplomom gimnazije posle ovoga, jel? Dakle, pre svega, pozdravio bi svoje drage, drage kolege maturante, buduće akademce, jeli, učene ljude, elitu, takođe, reći grada Pančeva, ali kad bi se šalili, jel? Drugari moji, ne čeka vas ništa drugo osim trafike, kao što su vam pričali kad ste upisivali, nemoj se zavaravamo ovde. Sa diplomom ove gimnazije, jedno je izvesno, možete da birate dve stvari. Ili da se patite na fakultetu, ili na poslu. Treće ne gine, pa vi birajte, jel? Dragi Velja, izvoli. Dalje bismo hteli da se u ime cijele generacije zahvalimo svim profesorima. Pre svega ćemo raznim starešinama, ovde imamo ukupno dve škole, devet raznih starešina. Oko 250 maturanata je ovde i realno da nam vi niste pravdali časove, ja mislim da pola nas ne bi bilo ovde, tako da vam hvala na tome. U to uključujemo nas dvojicu, pre svega. Takođe, pozdravit ćemo svu gospodu profesore, pre svega one koji su se pojavili, iako smo zvali sve. Sa vama smo proveli skromne 4 godine i realno smo se međusobno trpili. Zahvalit ćemo vam se na ocenama i zaključivanju, mada to nećemo da spominjam. Jer realno bolje da vam se zahvalimo, nego da redno pomijemo sve što smo imali. Kroz ove 4 godine zajedno smo obitavali na svim časovima, nekad zajedno u školi, a nekad u kući, kao što je profesorka sama rekla. Prošli smo svašta i mislimo da ništa što mi sada, realno da vam kažemo, ne bi dočaralo ono što smo mi ovde doživjeli. Sada ćemo na malo, izvinite što dužim, ali ovo je emotivan trenutak. Krenut ćemo na malo ozbiljniji deo. Želimo vam da sve vaše nade, snovi, sve vaše težnje, od sutra, već od sutra, vašim napornim radom, vašom željom i zalaganjem budu ostvarene. Život koji nas čeka, kako nas dvojicu, tako i sve u ovoj sali, sve će biti, samo neće biti lak. Ali ja se ne bojim za ovu generaciju, jer je ova generacija hrast koji ponosi gore stoji nasuprot svakoj mogućoj oluji. Svega upoznavanja, svega onoga što smo prošli, mi smo za ove 4 godine, kada malo bolje pogledamo, rasli zajedno. Hvala vam na svim ovim godinama. Živeli, uživajte! Znate, nijedno slavlje ne prolazi bez zdravice, kada je slavlje veliko i važno. Nazdravljamo šampanjce,
Zato vas molim za malo strpljenja. Nemojte nastavljati, već sačekajte da naši konobari svima serviraju ovaj peruševi napitak, a onda ću vas pozvati da ustanete i da nastavimo zajedno. Poštovani maturantkinje i maturanti, ja vam želim da vam ovo veče ostane u pamćenju, u sećanju, u dobrom provodu. Radujte se u životu, iskoristite znanje koje ste stekli, ostanite deca u duši, maštajte, igrajte se uvek. Neka ova noć bude noć slavlja, čak i ujutru kada krene neka suza, jer ovo je čas sa kome se ne beži. Mnogo sreće u životu, neka ova noć bude noć ljubavi i u to ime živeli! Mladići, budite džentlmeni, pa pozovite vaše drugarice na podijum. Ajmo, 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 tako je, u što većem broju. Krenite, ajmo, idemo valjano. Jer, dragi moji, počinje maturski bal!
te likove. Ajde. Bez obzira da li se znate, ne znate. Fino. E, ajmo sada svaki par za sebe. Ajmo svaki par. Proširite se ovde po vinu što više. Tako, raziđite se slobodno. Tako, tako. Ja od vas ne očekujem ovde da vi pokažete ne znam kakvo znanje u igri. Ako znate, tim bolje. Ali ako ne znate, malo improvizujte. Jer ćemo svirati četiri različite muzička ritma. Znači, ne imaju veze jedan sa drugim, a vi pokušajte da se prvo ne sudarate, da se ne izgasite međusobno i tako dalje. I sad za početak ide onaj stav, ruka u struka, druga ruka u vazduhu. Znaš ono, e, ajde. Tako, bravo, divno, lepo izgledate. Ajde, se bojiš? Fino. Za početak idemo malo do Argentine i igramo tango! We'll be right back.
na podijum parove 2, 3, 4, 5. Idemo redom. Dame i gospodo, koliko vas navija za par? Broj 2! Zabeleženo, hvala lepo. Da čujemo podršku i navijanje za par. Broj 3! Hvala. Koliko dvorani vas navija za par? Broj 4! Da čujemo navijanje i podršku za par, broj 5! Hvala, zahvaljujemo se paru broj 3, to bi bilo sve što se tiče našeg učestvovanja. Hvala, bili ste divni, vraćamo brojeve samo. Polufinale. Ruka sa strane. Ruka sa strane, ruka sa strane, dole, tako. Svaki par za sebe, nema mešanja sa drugim. Zemlja Srbija, pismo ćirilica.
Ja sam malo pogrešio, pa sam rekao da treće mesto dobija Hotel Hyatt. U stvari, oni su dobili premijer neograničene količine sladoleda. Zaista, dobit ćemo Vencu 30 velike količine, a sada će vice šampioni dobiti nešto od hotela Hyatt, a pobednik dobija, dakle, Afrodita Mount Collection Steven Dockman garderoba. Da vidimo ovako redom, dakle, dame i gospodo, mladi ljudi, koliko vas novija za par, večerašnji pobednik je bar koji je nosio na sebi marker sa dva! Svaka čast, vice šampioni par broj 5. Dobijate od hotela Hyatt, uživajte. I čestitamo i pobednicima para broj 2. Divni ste bili. Ljudi, ajmo da podijemo, ovo je vaša noć. Jer kreće zabava do 4 ujutru, među vremenu ćete imati DJ Marka. Imaćete karaoke, prijavite se za karaoke. Uzmite cedenice, upišite vaše prijave za period. A sada, ritam kreće. Čisti. It's the summer. Heavy crew, take your seats to take down. Heavy crew, take your seats to landing. Lagano, da čuje pozdrav za Jocu, ej! Da čuje pozdrav za drugog Jocu! Da čuje pozdrav za Vesnu! Da čuje pozdrav za Nadu! Jer sa vama kreće u program i zabavu, jedinstveni bend, Trio Passat! Ostalo je još malo vremena, u ovom mom stanu.
stvaramo. Za tvoje oči ja ne znam da li ću moći. Thank you.
Ovo je zemlja mojih snova, ovo je nebo
your friends more than what you see. Still seven is five. Did I lose my mind?
Oh,
Thank you.
Thank you.
evo DJ Marko. Thank you.
srcu mi leži, nebesna dana moja. Yeah.
Let's go!